Očekuje nas izuzetno teška utakmica u nedelju, ali mi ćemo pružiti maksimum na terenu i nadamo se pozitivnom rezultatu, istakao je na današnjoj konferenciji šef stručnog štaba Predrag Rogan. Svedoci smo da Partizan predvodi na izuzetno kvalitetan način moj drugar i kolega Sava Miloše sa svojim stručnim štabom. Oni pored dobrih rezultata u poslednjem periodu pružaju izuzetno kvalitetne utakmice. Mi nismo u ovom prethodnom periodu neke rezultate postigli koje smo trebali i koje smo očekivali. S jedne strane, s druge strane, fudbal, sport uvek pruža mogućnost da se iskupite. Mi imamo eto ponovo jednu mogućnost u nedelju da se iskupimo za neke prethodne partije, da damo sve o sebe, da napravimo povoljan rezultat i nadamo se da postignemo gol. Mi nažalost nismo dobro ušli u prvenstvo, ali to ostavljamo iza nas. Okrećemo se ka napred, ka novoj utakmici, atmosfera je stvarno super, okrećemo se novim pobedama, novim borbama i stojimo za toga da ćemo ja i moja ekipa dati sve od sebe da u nedelju ostvarimo povoljan rezultat. Utakmica između Napretka i Partizana igra se u nedelju 11. avgusta u 19 časova na gradskom stadionu.